kako mogu da vam pomognem? Kako je vaše ime? Zdravo, ja sam Una. Una, drago mi Una, ja sam Nina. Kako mogu danas da ti pomognem? Pa, hvala, ali nikako posebno, mislim, došla sam da kupim telefon. Šta? Došla si da kupiš telefon? Ja ne mogu da verujem. Ljudi, ti došla da kupi telefon. Svaka čast, odličan izbor, odličan izbor. Just a small town girl, living in a lonely world. She took the midnight.